E to nas svi pitaju tako kad kažemo idemo u Koreju. Zašto u Koreju? Zašto u Koreju? Pa ceo ovaj film vam pokazuje zašto u Koreju. Ovaj put u Koreju smo planirali već 2 godine. Plan za samo putovanje se konstantno menjao. Nailazili smo na razne probleme oko pandemije i organizacije. I na kraju smo odlučili da će ovo putovanje biti naš medeni mjesec. Kroz taj period smo mnogo istraživali korejsku kulturu i njihove lepote. Gledali smo brdo YouTube klipova i korejskih serija. Svakim danom smo bili sve više nestrpljivi da krenemo na ovaj put. Jednostavno nismo mogli više da ga odlažemo. Želili smo da vrhunac bude En Seul Kula. Ona se pojavljuje u svim korejskim ljubavnim dramama, kao da je sama kula simbol ljubavi. Mnogi su tamo izjavili svoje osjećanja. Ima na hiljade i hiljade katanaca zakačenih na ograde oko kule. Mnogo duša je odlučilo da baš ovdje zaključa svoju ljubav. I shvatili smo da ne postoji bolja destinacija za naš medeni mjesec. Možda ovo niste znali, ali ja pre nisam bio lik koji voli da putuje. Moj ceo svijet je bio u selu kojem sam odrastao. Sigurno znate koliko volim Žednik. Snimio sam preko 1000 videa u tom selu. Čak postoji pesma posvećena životu na selu. Uvijek sam mislio da je to sve što mi treba. Ali zahvaljujući ljudima u mom životu, shvatio sam da svijet ima mnogo toga da im ponudi. Shvatio sam da moj prethodni život je bio kao moja omiljena igrica Zelda. Iako obožavam tu igricu, to ne znači da moram samo nju da igram. Što ne bi probavao nove stvari? Ko zna, možda na kraju nađem novu omiljenu igricu. Kao što su mene drugi inspirisali da istražujem svijet, volio bih da ovaj video ubedi vas da istražujete. Plan nam je da iz Beograda odemo u Beč, u kom goca nikad nije bila, i na kraju da završimo u selu. Vjerujem da neki od vas ne možete putiti na drugi kraj svijeta. Ali sam siguran da postoji neki susjedni grad koji niste istražili. Možda čak i neka skrivena ulica u vašem mjestu. Koliko god se ja potrudio, ovaj video vam nikad neće prenijeti kakav je stvarno osjećaj istraživati svijet. Na vama je da odete sami, ali za početak možda vas inspiriš. Posljednji put jedemo korejsku hranu pre nego što odemo u Seul, Koreju. Ovo je ne znam šta, pošto mi nešto naručilo, mislimo da nije ovo. Dobili smo pogrešno. Mogu da imam sa što pićemo. Pošto tamo neće biti to što je viljušak, a sve moram sa što pićemo. Ja sam našao neki life hacks da motam što piće u salvetu. Uh-huh. Jako dobro, mi nismo naručili ovo. Ajde, Mrak. Ajde, trči. Ajde, Mrak, idemo zajedno u Koreju, možemo? Trči za avionom, hoćeš? Ćao, lijepi. Ima mali smrade. Ćao, lijepi dečko. Ostavljamo pse. Hvala, ostavlja sam sebe izgleda. Ajde, hvala, ti znaš gdje je Vladimir. Ajde, vođe kola. Ja, ko je to stigo? Ko je stigo? Do. Ja mislim da nismo svjesni kog ćemo faliti. Hljada, ćeš puno faliti. Ićemo tamo u neki pet kafe da mažem drugi kerov. Pa sve jedno falit će ti tvoji kerov. Nije, pa ja ću da ih zamenim za drugim kerovima. Pa zamenit ću. Šalim se, nije. Ko je to? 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 Ćao. Mili, pa ćao lijepi. Gle, koliki je prerasto Endija, čoveč. Ja, hlad. Pa česti to došao, hlad. To god na posljedno 2 nedelje će biti ono. Ma kak, po 5 dana, ja ću gledat tamo svako kere da mazim. Ajjaj. Ja moram naučiti na korejskom kako se kaže da li smijem da mazim tvoj kera. Biće sigurno pitanja zašto jeca ne ide s nama. I to je pitanje jako čudnovato. I ja sam u ćorsu kako, ali bukvalno, i teško mi odgovorim. Zakomplikovala se organizacija, nismo uspjeli da idemo zajedno. I jeca ne može zbog faksa. Ali preuzimam svu krivicu ja. Zašto nismo se dovoljno dobro organizovali i ja sam kriv zbog toga. I bilo je to jako emotivno i teško. I jeca to nije lako podnijela i meni isto to nije... Pričamo o emotivnim stvarima Bulevara. I jeca neće ići, svima nam je žao. Mi smo pričali o tom odlasku, ali to ne želim da podelim s vama. To su privatne stvari između mene i moje sestre. Cijela priča je emotivna i inače nikad ne bi spominjao, ali sam prethodno javno pričao o tome kako ćemo ići zajedno u Koreju. Nažalost, idemo bez djece. Ako on je tako naporno, bukvalno većinu posla je goc odradio. Meni i dalje bilo naporno. Nadam se, nismo ništa zaboravili. Slow down, you're doing fine. You can't be everything you want to be before your time. Izgledaš kao jedna obična osoba koja ide u Koreju! Ide u Koreju! Konačno konca! Baš je nešto od pozitivnosti. Ne. Imam torbu punu, znači ono laptopova, ono klasika, 50 kila, 40 kila i još jedan tamo 20 kila. Bro, sve smo spakovali, poneli smo ceo život u 2 kofera. Going to...
predivan izlazak sunca. Postoji samo jedan pravi način da napustimo Srbiju. Jel ćete otići u traktor, ćete otići u nekoj limuzini? Bamba, ne radi mi fokus! Igore, koliko ti fali još do 20k subscribera? 4800. To da si napunio dok se mi vratim iz Koreje. Trudim se, idem svaki dan po 100. Koliko vas neće biti godine dana? Da, da, ne. Konekcija da što je prepoznao. Burac. Nadam se ćeš nas i dočekati. Hoću, naravno. Ne morate mi kupujete suvenire, samo mi Korejanku neko dovedi. Naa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 
can only see when you ride, you ride. You've got your passion, you've got your pride, but don't you know that only fools are satisfied? Dream on, but don't imagine they'll all come true. Ja gledam tamo novi ženik Silas. Pozdravio se s mamom i s tatom, pozdravio se s jecom juče. Nismo se javili s Ankevi nadaci, to mi baš krio. Bar da si im mahno. Jel tako neko, bili smo guži, nismo uspjeli da se snađemo. Oh my god. Ne moram se uspjeli. Ne moram. Avionska karta za Koreju je bila mnogo jeftinija iz Beča. Tamo smo imali super izgovor da par dana provedemo sa familijom. Soba producenta. Ja znam. Gazdu. Znaš gazdu? Ovdje kukujemo samo freshest beats. Eko! Bila se dobro, je. Ti si prva osoba koja je verovala u nas. Nikad te nećemo zaboraviti. Kristijan je osoba koja je napravila sve naše pesme koje smo ikad izbacili. Morali smo da se pohvalimo njemu kako nam više nije potreban. Moram ti kažem da više nisi muzički najtalentovaniji brat iz naše familije. Ja i Luka smo napravili fresh beat. Čekaj da te upali na kake, da to bolje čekaj. This is underground hip hop, bro. Who's Messi? Who's Ronaldo, bro? The rest of the illest and the rest of the illest underground, bro. Jako vam se čuje, ništa ne čujem. Ajde, posti ti na WhatsAppu pa... Dobro, ovo je samo sample, razumeš, ne možemo sve da ti otkrijemo. Da nam ne ukradeš bit, razumeš. Pošto pare, pošto pare. Što će biti sve veće? Da, diss track na Kanye Westa. Imali smo dva dana da istražujemo Beč. Beč je jedan od najlepših gradova u Evropi i ovaj tamo super vidite kako izgleda jedna evropska prestavnica, kasnije ćemo da ju poredimo sa Seulom iz Koreje. Meni jako trip što ste vi svo troje iste visine. Možete da mi učinite uslugu? Da stanete u vozić? To je to, hvala. Da ste jako ste slične visine, creepy je, brate. Mi smo sad već neko vrijeme proveli u Beču i god se kaže da kao... Nije nešto arhitektura posebno, kao slično kao u BG-u. Dobro. Znači nije baš nešto kao da se oduševa. Pa kao BG, da. Zato što sam vidio shopping centar i Dunav, brate, same shit. Sad imamo najlepšu kuću u Beču. Možda čak i u cijelom svijetu. Vjerojatno ste već vidjeli na netu kao imaju ovako lijepe lupe, to je kao protiv homeless people, da nemoj spavaju. Mm-hmm. Ja gledam da testiram da možete spavati. Da, tako možete spavati. Jako loš. Je li Dunav? Nije, ne znam.
Nije, ali ti živiš ovdje ili ja? Ma nije, malo je ovo. Godzilla još uvijek ovo nije najljepši grad na cijelom svijetu. Nije. Pa ono, strpi se još samo malo, još samo 150 metara. To Luka sišao dole. Sišao? Luka! Otišao je li? Otišao je kroz vrata ova. Dario, Dario! A tu si. Ja sam izde Luka ovdje otišao majke. Evo, god, sam zbog tebe sam našao najljepšu kuću na cijelom svijetu. Može? Arhitektura baš kako ti voliš. Oh my god. Bro, šta je ovo? Okej. Okay. Ajmo dalje. Nije ti najljepši bič. Užasno je, brat. Ja sam njega učio u školi. On je neki crtač, ono kao Picasso, nenormalan. Nenormalan. O, gledaj, drvo rasti iz prozora, brat. Šta? Nisi iznenađa. Jesam. Ja kao snijem da im reakciju mi logo. Aha, vidi, da. Čekaj, ajmo opet. I rented a $1 million night hotel room. Treba da rasti iz prozora, vidi. Pa znam, ja sam prvo video ovdje, pa onda sam video uživo. Wow, kakav stub, ljudi. Luka, ti nemaš. Pipnite stub. Wow. Baš pada kiša, bre. Da li je ostao onaj novčić? A joj, otpadaju. Otpadaju ispod stiropora. Ne. A ja sam moj uglavio. Tu ja mislim. Ali nema ga. Neko je uzao. Da. Viš ovdje se odlepio. Wow, brat. Gle kako je dobra. Damn, bro. Je li ovo bilo i prošli put? Brat, ma ne znam, nećeo se ovo bi zapamtio sigurno. Boš je cool. Bi smjela otići na taj ringišpil? Pa ne znam, brat, otpadni Mila je imala veliku želju da odemo u kuću straha. Niko nije bio željan toga, osim Mile. Ali smo ipak otišli. Nisam bojala jer bio je Sićo, pa ono meni lik ono bije lutke, razumeš, neko aj. A ja podržimo ovde i Sićo kredi lutke. Evo, jedno vrijeme, slušao zen, čuje ono vrište, ono. Da, Luka je vrištao i samo jedan trenutko prestao da vrišti, ne, kao to je to, završio. Mila je kameron, ako kadar bude mi malo kriv ili čudan, to je zašto Mila snima. Bitno da snimiš, kako god dobro je. A joj, on se ovo diže, brad. Hoće start goci? Ne znam da, ja zbojim. Nemoj se ljuljati, nemoj ni napolj, nemoj ni gore se ljuljati, ni dole, ne. Uj, joj! Odošlo vam, brat. Ok, bojim se. Ajoj, ljubavi. Delo. Ali je dobro. Ide još gore. Ajoj, brate. Šta, ne možda baš nogama? Bojim se. Možda baš nogama, biste lakše. Snimaš story? Rizikovat ćeš. Ovo si hrabra, ba ti gledaj, nešto stresaš. Jako za story, svako pa, joj, brzava, goco. A joj, goco, brzava. Držim te. Ajo, brate. Samo se spustimo.
Kad je ubrzao od jednog, znači usavali smo se. Gledajte, mnogo je strašnije što ja mislio. Je. Yeah. Pustite me, bre! Ajde! Nije strašno sam. Frachtum dachtum! Ajde, ajde! Ne znam, brat. Ima leptire stvarno. Ja ne znam koja čija ideja bila, ja se bojim leptira jako. Wow, larve. Šta je tu? Aha, idemo na tu stranu, jel? Brate, ovo je najlepši leptir kojeg sam ja vidio u životu. Tu su ti plavi. Oh my god, kako je lijepo. Jedu banane, brat. Damn. Ovo je fake cveće. Da, da. Sprayed with honey. A ja snimam, brate. Nemoj dirat. Sprayed with honey. Bojim se, bojim se, bojim se, bojim se, bojim se. Sletao na tebe, sletao na tebe, daj da te snimim. Brzo, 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 brzo. Sletao je na tebe, sletao je. Sletao je na Darija leptir. Ti si chosen one, ti si avatar. I'm the chosen one. Ne smemo da diramo leptere, ali oni sletaju. Jo, Dario, ako neki sleti na mene, pa ja ću umreti. Dario, sisati krv, sisati krv. Nema, nema ga dirati, ne smiješ ga dirati. Šta sad, ja kao idem sa njima? Pa, ajde, idi. Wow! Ja sam bug whisperer. Ja sam šokirana. Dario, čekaj, čekaj. Kako ćeš ga nazvati, Dario? Neki Petrovac. Ja ne mogu da verujem da je leptir sletao na njega. Wow, brate, ja sam šokirana. Nije uopće dugo biti na meni. Znate, nije fair, ne sam da ga diram, on mene ispi po cijelu. Pa kao da te malo gricka tako izgleda. Nemoj ga, Dario, poleteće. Otiš na drugo rame, na drugo rame ti otiš. Daj da vidim. Definitivno sam omiljen. Ja ga na drugo rame. Aj, nek blejišta, ajmo dalje. Wow. Od gore da gledaš sve. Aj, joj, kako lijepo. Za Instagram, jer ono. Wow, baš dobro. Ovo si ti, onaj prvi kad te napadnu u onoj kući, straha. Da. Kući straha. Centru grada, rimski grad. Je sad ovo njima bio podrum ili ulica? I Mitrovica su tako porasla. Kako se sad ovako sve poraslo? Pa, pesak, pesak, da. Jesu namjerno sipali ili slučajno? Ne, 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 to je od vetrova, od vremena, razumiješ. Ja sam Sremska Mitrovica, ispod je ceo grad. Bio sam onda već. Ja sam maksimum otišao ovaj dole. Oko ispod, to je par metara. Seljak ima. Ja. Miš da te nisam snimio? Pa namjerno poželjala sam želju, to su pare. Znam da su to pare, ali ovo nije, brate, ono fontana. Nema veze, viš da ljudi bacaju, može se ostvari. Ja sam desperat. Prošli put kad sam bio u Peču, pipao sam ovu banku. Najsi, dalje je cool. Ajde, ne smiješ mi da pokuceš na vrata svojim. Siću, to je ministarstvo. Aj, molim te. Kod imaš? Ministarstvo unutrašnjih poslova. Spomenuo sam na početku videa kako sam pre bio zatvorenog uma. Nekako sve sam video kao takmičenje, uvijek sam sebe i sve oko sebe upoređivao. Zašto je Srbija bolja od Nemačke? Gde je trava zelenija? Šta ja mislim da je drugima bolje? Dan danas mislim da je Srbija lijepa. Većina mojih klipova su posvećeni ljepotama Srbije. Ali nije samo Srbija lijepa, sve ostalo sranje. Dolazio sam u situacije da osuđujem ljude oko sebe, na kraju dana sam sve gledao iz svog ugla. Osuđivao sam Milina i Lukine roditelje što su otišli da žive u Beč, bez toga da sam stvarno saslušao njihovu priču i razloge za to. Malo šta žalim u životu,
ali to usuđivanje bi bila jedna stvar. Srećom, oni su bili pametniji od mene, pa mi nisu to uzeli za zlo. A danas, razumijem zašto žive u ovom predivnom gradu, iako sam video možda samo 5% njihovog života. Unikatna stvar kod ove lokacije je to što ova zgrada je ista koja ova zgrada. Pogledaj. Ovo su ista. Najskuplja kafa u Beču. Ču mi stić s parama do Koreje. A, valj ćem stiće. Moram onda u Koreji kupit najskuplju kafu u Koreji. Space Invader. Nice. Vidiš god? Vidim, ja. Nice. Luka, znaš ko je Space Invader? Igrica. To je Space Invaders. A ko je Space Invader? To je artist koji tako daje pixel art, inače iz Pariza. Hello. Jako svuda lep i ilegalno. Kako se tamo popio? Pa to je fora. Mora ovako se drži u kosu. Nice, to znači te vole. Bukvalno običan kao espresso s mlijekom i čokolada. Samo je 10 evra. Je li uće jako? Nije, onako, srednje. Odvratno. On ne voli kafu inače. Šti mi da hoćete probati vi? Nemoj odmah jesti, rekao su prvo popiješ kafu pa onda jedeš. Popiješ kafu, ostaje meni kornet. Ma nemoj. Mislim, gorko je lipo. Nikad nisi pio kafu? Nikad. Malo probaj onda zagrizi kornet. Pa kaš, probaj kafu nego iz korneta. I to najskuplju u Beču. Koliko je loša, a? Kakav je ukus? Zemlje. Ali želim još jedan kutlej. No! Goca popila kafu i sad ja ostao s kornetom. Ovo je bilo naše zadnje veče u Beču. Već sljedeći dan nam je poletao avion za Istanbul, pa onda za Koreju. Mile i ja smo odlučili da jutro započnemo na pravi način. Stop. Oh, fuck. Oh my god! Kako ti? Kako ti? Za moj izgled se pobrinu. Gledaj ravno u me. Možeš imaš straight face. Inače šišu i kerove. Tako da je još gore, men. Tijem kako izgleda. Igra je prilično jednostavna. Scrolluješ storije i na koji ti prst stane, taj story možeš da rekreiraš i okačiš. Sigurno želim što? Ajde, ti! Da. Ili ja? Mogla bi ti nešto. Embarrassing, brate. Ako mi nećeš šta govati. Gledaj ovo! To je to, to je to. Liči, brate. Storio. A ne kontaš šta je hovora? Koliko embarrassing, brate. Ovo mi jako pa. Dođe se pokaže. Jel oni to znaju, taj salon? Ne znaju, brate. Malo pre sam pričala s njima za to. Poruka. Oni su naši prijatelji, ovdje. Scrolluješ ovako storije. Aha, i ti ćeš... I ja ti kažem stop. I mi moram da rekreiramo taj story. Aj ti scrolluj. Ti vrti. Stop. Sex. Sakijem ne! Pa su skočile cijene. I razmišljamo kao, da li možemo da ga operemo za sredinu? Kao, da li možemo se operiti? Evo ga to da snimam, bro! A možeš naučiš tekst na pamet, to je najbolje. A znam, prilike, pre je bilo jeftino, sad je opros 5 žetona. Danas smo potrošili 10 evra, znači 5 žetona. Neee, piše mi ovaj samo za pse, brate. Evo ga! Novog džoka uđe, brate. I think it's a necessary ingredient. Speech text. We are told to be best in what we do, which is, I think, is a necessary ingredient. Gledaj, jako! Potreban mi je potpuno realan snimak kako se opraštamo i grlimo se.
Naš let je bio za samo nekoliko sati. Sastojao se iz dva dela, prva dva sata do Istanbula i onda 10 sati do Koreje. Znao sam da ću prva dva sata lako pregurati. Srećom, za ovaj drugi let smo uzeli jako dobra mjesta u avionu. To je u Istanbulu. Istanbul, Seul. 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 Oh my god. Čudnovato, moje pitanje je jako čudnovato. Ili se vrišti ili se povraća? I jedno i drugo isto vrijeme. Onako da povraćam i da vrištam. I onako pokušam. Ja bih samo vrištio sad. Znači da bi se izdero, onako svi bi se okrenuli. Neću, neću. U ovome smo toliko maštali, toliko smo serije gledali. Ja ću imati utjecak kao da slijećemo i onako ulazimo u grad, a onako ulazimo u neku seriju kao ono K-dramu. Znači imamo let u 10 sati, molim te smiri se, nemoj se tu kao ti pikšić u Koreji, treba preleteti ovo. Ali ne deliš mi kao da paničiš zbog aviona? U sebi paničim. Ne paničim kao da se naš desiti, nego samo želim da se to završi. Meni znam da znaš. Nije baš idealno. Prvo mi je bilo smiješno što neki deda ispred mene nije znao da koristi kompjuter, pa je samo gledao reklame. Onda sam ja pustio film i sve jedno su mi skočile reklame. Morao sam da pređem na laptop. Film koji sam gledao se zove Soul. Ne Seul, grad u koji idemo, Soul, što na engleskom znači duša. Inače, odličan je film, toplo vam ga preporučujem. Taj film obrađuje temu strasti o vatri koja je u nama. Šta je to što nas pokreće? Moje varlice ili ti moja žiška je snimanje i montiranje. Međutim, prije dve godine kada smo Goci ja prvi put gledali ovaj film, on nam je pokvario dan. Sjećam se kako je Goci bilo teško jer nije moglo da realizuje svoje putovanja zbog pandemije i naših financija, a ja sam tada imao kreativnu blokadu i nisam mogao sebe da nateram da upalim kameru. Baš zato sam gledao taj film i ovoga puta je bio potpuno drugačiji. Goci i ja smo toliko bili uzbuđeni da u nama nije bio plamen, nego požar. Ja sam bukvalno montirao klipove na aerodromu, a Goca je pravila planove za predstojeće dane. Doduše, moja vatra se malo ugasila na 10 sati jer nisam dobro rezervisao mjesto u avionu, pa sam jedva pregurao led do Koreje. Ali kada sam video prvo korejsko kopno, vatra je ponovo buknula. I konačno, naši snovi su postali realnost. Pešarski svijetli crveno, pogledajte na podu. Zeleno. Izašli smo ovako iz aerodroma, sleteli smo, idemo u grad. Osjećam se kao da sam došla kući, bukvalno. Znači, ne zazam se, nije ovo za klip, znači ovo sam žela da zabeležim, da moja, da ja buduća vidim ovo, ali ja se osjećam kao da sam došla kući. Ozbiljno. Stvarno se tako osjećaš? Stvarno. Brate, isto je cool serijama. No shit, da je isto. Pa oni snimaju na ulicama. Što si nervozna? Što si nervozna? Nisam nervozna, srećna sam. Što si nervozna? Ja nisam nervozna. Što si ti nervozna? Ne znam, jer sam da nađem stan. Sam promašao zgradu. Aj, pogledaj Mila šta piše. Aj, ti prvi uđi. Oh my god. Jesi vidio pogled? Ja ne izagledam još. Ja još uvijek nisam pogledao stan. Mislim, mali je stan, ali je prelep. Znači, samo pogledaj Dario ovaj pogled. Ja ću te snimati, čekaj. Pogledaj. Joj, brate, ovo je dobro. Ugasi svjetlo, lepše kad ugasiš svjetlo. Oh my gosh. Brutalno. Brate, kako je dobro. Gledamo, vidimo aerodrom, tamo lete avioni sve. Pa da, to je aerodrom. Nikad nisam živio 20 sprat u gulicu. Pali svjetlo. Oh my god. A skontaš da je tu stvari sve na podu, ispod je stiropor, bukvalno. Vidiš stvarno, ovo je stiropor. Da. I? Spam! I gledaš tamo, a? Aj, gledaj svetlo da provarim, je li dobro? Aj. Gledajte, ovo je najjača stvar ikada. Malo prljav prozor, ali dalje je najjača stvar ikada. Nice. Znam šta s tebi neće jedino svijeti. Stolice. Ja, treba montirat na ovo. Dobar, ako sam montirao u avionu. Aj, sedi. Gle, površinu mog dupe, te površinu ove stolice. Oooo. Znači, kipim ovde, kipim sa strane. Kuhinja je top. Znači, evo, ima i ovaj aspirator. Dobro, ormar veliki. Oooo, brate, sve mi je nisko. A, sam odvalio glavu, brate. Nije bide običan je WC.
okej, imamo, brate, lijepe proizvode. Joj, mogu ja idem u WC, znači... Čekaj, moram da vidim što ima iza ovoga, kako se ovo otvara. Aha, ovako. Evo. Moisture body wash. Ajde, moisture, pišat će se u gaće. Gdje bit će svuda moisture, ako ni znači. Meni, ja još uvek, mi nije stvarno, ne znam kada će mi biti stvarno. Ali imam osjećaj da smo usnu. Toliko smo, brate, ono, pričali o ovoj Koreji. Toliko smo maštali u ovom trenutku. O, da uveč idemo u prodavnicu. U Seulu. Maštali smo da odemo u prodavnicu i kupimo neke specifične sokove. Toliko stvari su mi goofy, kao imaš znak, a nemoj skočiti na glavu. O, ne znam, čekaj, daj nešto da znam. Caje... A, ne znam, ništa čitam, brate. Zato sam naučio samo pola, brate, koji si idiot. To je trećinu više, ali... Znači, zašto ovo ima rotaciju, brate? Kako se kaže ćao, ja sam zaborio. Anjo haseo, ili samo anjo. Anjo? O, gledaj auto, o! Koji? Koji je to auto? Mitsubishi, ja sam ovakav vozio u Need for Speedu, brate. Nice car. Bro, gledano randomly parkirano na ćošku, brate. Ju, brate. Gledaj god se napravio kako izgleda. Wow, dobar. Molim te, gle ovo, to je 7 evra, sve ovo. Sve ovo, znači nije skupo uopšte. Kupili smo, brate, ono večeru i sokovi sve. 7 evra, Dario. Nisi dao s dve, zašto ona je tebi isto krenula da su dve. Ja ti kažem, daj s dve. Ne mogu držati kameru i davati s dve ruke. Pa dobro, znači ja davati. Ja neću moći u buduće davati s dve ruke. Da, davat ću ja od sada. Ako vas zbunjuje ovo, zašto s dve ruke, zašto s jednom rukom, šta je zašla? U Koreji je deo kulture da ti daješ stvari s dve ruke. Snimit ćemo možda jedan ceo video o korejskoj kulturi i neke stvari koje su različite naspram Srbije. Tako da to možete očekivati u budućnosti. Brate, brutalno je, znači, gotovo. Ekstra, ove. Tako je tebi? Znači, ovo je bolje nego što se ja zamišljam. Mislim, ja sam ovo gledala milion puta svuda i na TikToku, na YouTubeu, svuda. Znači, ovo ja ne znam šta se dešava. Ja sam šokija. Ja sam uzela gimbap koji smo mi platili u BG-u 2000 dinara, brate. Da. Ovdje je bilo, znači, ovo sve zajedno je bilo 7 evra. Ja sam šokirana, brate. Molim te, ajmo da uradimo ono sa ledom jer ako sipamo. Ajde, čekaj, moram to da objasnim, mi ništa nismo pričali. Ja sam to toliko žela da uradim, Dario. Ajde, probaj ovo, reci da nije najbolji sok koji si ikad probao. Ne zezam se, nije kao zbog Koreje, samo probaj. Samo probaj, reci mi, iced tea. Samo soko da pije po cijela. To nešto nevalj, nemoguće da je 4 kalorije, brate, ovo jako je ukusno za 4 kalorije. Bro, pa nemaš step soke kod nas kupljiv, brate. Ovo je njima najjeftinija hrana koja postoji da se kupi. Ne treba ovako da izgleda sigurno, ali nema veze. Što ima neko meso unutra? Jako sličan sushiju. Jel' dobro? Da. Tako? Ali dobro, brate. What the? Nije ništa kao ono, wow. O, dobro je. Ali onako baš solidno, bre. Brate, baš mi dobro. Hoću ja još. Brate, baš mi dobro. Daj mi. Bava ljuto, ali dobro. I, imamo probiotika mi. Pa ne znam. Moram popiti preventivno, znači šta sve imam. Dar, ovo je bolje nego što smo mi gledali. Znači, ovdje ima 300 kilo. Pa i ovo je ljuto, pa sve im je ljuto. Malo je ljuto, daj sok. A će biti probiotika, a? Pa ima rad stane vatra, be. Aj, aj, ud. Pa i ovo ima vatru. Dario. Cilj ovog puta nam je bio da stavimo katanac na vrh Seula. Ali da li ima potrebe da žurimo? Hajde prvo da istražimo grad. Dobro jutro, počeo je novi dan. U stvari nije jutro. Dobar dan je. Sad je podne, zato što smo cijelo jutro izgubili na jedan problem u kojem će biti ceo video. Ali, ja sam problem. Za sada je sve brutalno. Odlučio sam dva puta udario glavu u metrou. Znači, malo im je niži svet. Ali nije toliko strašno za sada. Pogledajte ovo auto koji se vozi sam. Na kameri se zna da to može i Tesla, ali ovo je auto bez vozača bukvalno. Hoćemo? Da sedemo. Zamisli to! Nice. Oh my god, pa evo vidi. Možemo ići sa njim. Njemu, molim te, ja neću. Ja zbojim, ali... Ja neću ići. Što ne žide, šedemo je, ona krene priča na korejskom i krene da se vozi, ja počeo plačem samo. Pa stop, stop, kao ne znam, ne kažeš tako na korejskom stavu. Googlemo kako se kaže stop, a?
Brate, izgledaš koje su korejsko drami, svega mi, sad ću ti pokazat kamera, znači neš moć verovat, gleda ovo. Imam instaliran Duolingo, to je kao neka aplikacija za učenje jezika, već pola godine, i kao učim korejski, i uradio sam možda ukupno 10 lekcija. Kako sam došao ovde, uradio sam 30. Sad u metrovu sat vremena, ovo učim slova, gledam oko sebe. Tako stvarno, već mnogo bolje učim korejski od kako sam došao u Koreju. Uvek zaboravim da ne smijem da šutam vozača. Voca je jako zbunjena, i ja isto. Zašto? U saobraćaju 100% ljudi nosi maske, a van saobraćaja, znači peške, napolju, 95%, znači jedan u 10 ljudi, jedan u 20 ljudi ne nosi masku, što je meni šok. Meni vazduh deluje normalno. Muđa u selu. Muđa, ali ima roze ove na vratima. Koja je fora s onim što se rotira ovo? Ili ovo od kontejnjera napravljeno gocu? Samo želim da snijem, brate, ne znam kako će ovo izmontirati, samo kadrovi, razumeš, kadrovi. No ima i kineska hrana, brate. Ne, jel to? Jeste. Evo tam prije. To je kineska hrana, dobre. Šta je ovo, brate? Zašto zanimljivo mi nemoj smarati? Gledaj, brate, šta je ovo, brate? Boneless chicken leg flesh. Kako smari s narodnjacima, če nemam da verujem. Stavi svoj zastav i puštaj narodnu muziku. BTS, brate. Koji trip. Zašto je ovaj logo svinja sa štiklama i ogrlicom? Šta se tu jede? Zašto ti maša ova lutkica? Znači svuda miriše na roštilje, dakle na ćumur i na neke dobre čorbe, neke nudle. Iju, vi ću se ovdje god sutovit kao konji. Ova ulica nema pešački trotar, više kako ljudi šetaju po ulici. Ovo je onako malo skeči, ali vozači stvarno obraćaju pažnju na nas. Od sede, korejska piletina. Evo, ovo je previše hrane, bre. Još ima malo skuplje, rekao, aj nema veze. Burad, za ovo je za troje ljudi. 14 evra. Ovo je previše hrane za dvoje ljudi, bre. Znao. Ovo je slatko, bre, šta se ja naručim? Brutalno. Aj, pravi moj. Tek je tvoje vruće. A su mi mali pilići, gledaj, ovo je batak, bre. Dobro. To je najčudniji ukus koji sam ja probao. Kao onaj čips što voli jajca. Aha. Što ste recaš me? Jako sam, zašto je jako, dobro nisam jela od jutra. Wow. Evo, ovog sam uspio da pojedem. Ti si dosta slabiji od mene. Bukvalo sam mogao samo jednu porciju. Hoću samo WC još. Popio sam dva probiotika, razumeš, jutros. Treba mi da mi sve bude normalno. Ti ga stavim, plačem, vrete, ne znam. Lije iz mene, vrete, na šta smo jeli sinac, vrete. Aju, bra, Moraš da strečuješ niti na nosu. Ne čaj? No pictures of me? I can be a model. Pa možda je nosiš, bret. Pa neću nosiš, šta će mi to? Pa poštitiš se od UV zraka. Izgledaš totalno normalno. Ja sam mislim da su oni to tebe zaustavili, samo da ti slikali da imaju za Instagram modela kao... Pa, slikali smo da imaju. Zaustavio sam čovjek, kaže, ja pravim maske. Ja sam skontao da je zaželjala, sam tražio i ja jedan. Sad ću ovako šetam cijel dan da budem normalno. Nemoj molim te... Štitim se od UV zraka, neću da mi se... Da mi se lice kompresuje. Dobrodošli u Koreju. Zaseo toko je himel peseo kreja tongi chal naondam ni ita
Mi da zovemo zološkom vrtu, njima ono random raste. Skontali smo da u Koreji ima jako malo kanti za smeće. Znači nosimo već pola sata, smeće se samo ponču smo bacili. Seul je poznat po tome da imam puno stepenica i ovo su naše prve stepenice. Jao, na ovo nismo navikli, bre. Aj, jao, bre. A se zezuli, bre. To je iza park, gdje viš koliko je visok taj park iza? Valjda u parku ima neki lift, ili možda stavili pokretne stepenice u park. Jako je strmo, bre. Na kameru se to ne ide uopšte. Vesi se trese kad vidi ove kablove. Vesi će smiri se, to je samo Koreja. Znači, gotovo je Vesi, ja sam subscribe-o 100%, pogledajte ove kablove. Kako je tu išto, koji je za mene, brate? O, ništa, piš propalo. Šta je ovo? Glog mreža, brate. Koreja ima jako puno kamera nadzornih, tako da šta god da se desi, ono, biće snimljeno. Ovo je nevjerojatno, imate znakove, ako se desi zemljotres, gdje da se svi ljudi okupe da budu bezbedni. I ovaj park je bezbedan izgleda. Znači, već se trese, brate. Šta je ovo, brate? Ovo, ček sekund. Skinuli smo Google Translate i kad uperiš, vidite kako sad izgleda, kad uperiš ovako telefon, on ti tako stavi. CCTV footage to crack down on illegal dumping. Ko baca smeće, nemoj zez da ko baca smeće uhvatite. 15 metara snima. Garbage illegal, dumping je. Gledaj ljudi bacaju smeće, brate. A ne, ne, to... Koša, ne, baca smeće svuda okolo smeće. Nastavlja se potraga za kantu za smeće. Mi da bacimo ilegalno kako nas da uvate, nemoj naš ID. To ste imaju otiske prsta. Da, da. Imaju ima i lice. Da, da. Da, da. Sad smo upravo voce proživjeli najboljih sad dva u životu. I u top 10. Ja zbukalo tresem, ruke mi se tresu, bit će baš kadar. Baš je bilo dobro. Tresljiv. I, ali to će biti u drugoj epizodi. Tako da, ubacit ću tri kadra. To je to. Ne sam prešto vam pokažem, to će biti sljedeći epizodi. Sad nastavljamo s istraživanjem Seula. Ali ja posle toga moram se odmah nego se neće. Ja isto, dobro, znači nije mi dobro. Ali bilo dobro, a? Just curious about your height. Height? How tall are you? 98. 98, I'm 2. 2 meters. Let's go back to back. Yeah. Maybe you are taller. No, how about? Yeah, it's really weird for me walking around all people are short. I must be for you. You're from America? From Europe. Serbia. Serbia. Yeah. Serbia and Bosnia. Yeah, yeah. Nice, nice. Yeah, it's close. Yeah, it's close. I know. It's kind of the same. Yeah, right. It's, it's our first day here. So, oh, really? Yeah. Oh, yeah. Thank you so much. No, oh my god, Koran, zlo metraš. Eto malo priča s lokalcima. Je ovo fake ili stvarno? Oh, ja, ovo dobro izgleda. Nije fake. Nije fake, je vrat, fake. Ali kako je ovako dobro? Ja se bojam, zašto gledali smo toliko stvari na internetu kao ono, a znaš ti si stranc, oni ne vole strance, reći ti foreigner i nešto ti reći na korejskom kao te psuje ovo, ono. Znači, toliko su fini ljudi prema nama ceo dan. Znači, evo sad ste vidjeli ovog momka od 2 metra, što je isto rijetkost. Ali nije toliko rijetko da ljudi budu fini. Da, ja hoću kažem da ja sam isto i čula i od ljudi koje znam i ovako na internetu je sve, da oni nas kao neće baš prihvatiti, da generalno naš, to su drugačije kulture, mi dolazimo iz drugačije kulture, oni imaju nešto svoje. Prvi dan nam je danas, mi smo imali 4 ili 5... Imali smo dosta interakcija sa lokalcima. 4 ili 5 interakcija sa lokalcima gde su oni nam prvi obraćali, nešto nas 4 ili 5 koji smo snimili, brate. Da, nešto nas pitaju, onako fini su, žele da znaju nešto o nama. Ne znam, mi njima pokažemo naš klip na YouTube, oni su oduševe. Bili smo na drugim mjestima, bili smo u Parizu, bili smo u Londonu, bili smo u Češkoj, znači ovdje su najljubazniji ljudi. Ovdje su ljudi najljubazniji generalno kao kad tu služuju, a najviše su kao zainteresovani za nas. Mislim, ljudi, meni čovjek došao stavio masku neku na lice, mislim, to mi se u životu nije desilo. To je baš bilo čudno, brate. Ako je neki kadar Koreje, to je ovaj kadar, brate. Znači, to je to, brate. Znači, imate prodavnicu koja je samo studio za slikanje. Znači, niko ni ne radi unutra, samo uđeš i slikaš, to je to. Imaš ovaj stavljaj koji možda staviš na uši i to je to, slikanje. English, okay, wow. Paris Hilton visit, the Chinese welcome. Oh my god, vračava je ovdje. Zar ne želiš da znaš svoju English sudbinu, okej? Okay. Paris Hilton je ovdje uradila. Paris Hilton visit, ja ne... Jednako 100% ima sliku. Nije i Paris Hilton, onako podržava Paris. Squid Game cake. Subscribe na Oldboy TV na YouTube-u.
Kako je neko imao srca da uništi ovaj grafit? Ovu dušu čovjeka. Ti gledala je Tike Bob Rosa? Ovo je milion puta na kanalu D. Koliko drugačiji izgleda kad je uveče. Oh my god, stvari za mene. Ali moram uzeti samo ako ima onako da bude most turističko majice ikada. Mora da izgledam kao turist, onako jedan kroz jedan. Live, love, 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 like, tank. Nice, bro. Ja god se ne vrem da sam Imre. Kako je tebi? Ne, znači, unreal. Znači, sad da pijem pivo, otišao bi tamo. Toliko mi je funny, toliko mi je smiješno. Presmešno mi je ova reklama. Ovaj deo će biti bez muzike, čisto vidite kako je okruženje. Koranci su čak i u najvećoj gužbi veoma tihi. Ako niste iz Beograda, možda ne znate da u Beogradu skoro svi vozači samo stanu pored puta i upale sva četiri. Pogledajte kako su to rešili u Koreji. Imaš trak koja bukvalno stoje ljudi sa sva četiri. U čega što ovi stoje ljudi ne pomere se ono brate bleje? Zinjam se ako mi ovaj kadar neprijatan, ali meni su stopa otkazala. Od jutra smo na nogama. Što najgore, nisam puno šetali, nego puno smo stojali. Šta sam još kontao danas u Koreji u Koreancima? Devojke, iako dosta njih nosi mini suknje, ono kao, baš su kratke suknje. Nikad ne pokazuju ramena i onako, u gore uvek su ovako do rukava, a dole tako nosi kratke suknje, što mi je baš bilo čudno. Mislio sam da će se puno gledati kao ono, jer tu su većina ljudi Azijati, a mi smo ono, belci. Tako to mi je drago. Da nismo ono upadali ljudima u oči previše. Šnajeći trip, ošto nisam svestan šta se dešava meni. Ali sam toliko hajpovali ovu Koreju da ono, onako snijem klip, gledam sve to kao uživam, ali neko osjeća se čudno. Vrlo trećim par dana što bude se navikne na sve ovo. Jako bilo zanimljivo, hrana im je dobra. Toliko se vidio čudnih stvari za jedanje. To je nerealno koliko se vidio čudnih stvari za jedanje. To je bio prvi dan, ne znam kada, možda sutra već bude vreme da završimo ono zbog čega smo došli. Ono što smo viđali u svim silnim serijama, Seoul Tower. I da zakačimo svoj katanac, zaključamo našu ljubav u Koreji. Utisci od prvog dana, 10 od 10. Ma kak je 10 od 10? 20 od 10. Ma kak je 20 od 10? Milion od 10. Ne znam, brat, kako da opišem. Toliko mi se sviđa, mislim, evo, jednom rečenicom ću opisati, dve rečenice. Ne postoji nešto da mi se ne sviđa, a drugo, sve mi se sviđa. Drugačija kultura, a u isto vrijeme, onako, osjećam se kao da je moja. Tako nekako. Ajde, daj mi vodu. To je tvoja kultura. Izvinite, ponoć. Da dajem ti vodu. Ne, evo. Shopping. Nisam ništa posebno kupila, ali sam pregledala sve šta ima. Pola ovih stvari sam do noći pobacala tu. Poneću nove. Pa šta ovo, ću napraviti mjesto u koferu. Vi ste vjerojatno već pogledali ovaj video s Lukom. Ja ga sad upravo završam. Ali se ubijam. Ova stolica je katastrofa. Toliko je teško montirati na njoj. Nego, da li je piletina od juče dobra podgrijana? Bila je bolja juče. Upravo sam završio montiranje videa. Mogu vam reći da mi mnogo teško pada montažu, kore imam osjećaj onako kao da trošim vrijeme. Volim ja da montiram sve to, onako želim da budem u gradu. Jer sve već podne. Znači ja sam ono od jutra od 6-7 montiram. Tako da sad krećem u grad. Aj. Nije kafa. Nije? Je li dobro? Dobro je. Onako malo je weird. Ovo može biti lešnik sokore. Ali dobro be, nema smisla, kao da je čokolada od lešnika, ali tečnost, kao slavo je da li sok. Znači, iza tebe je samo kapija. Wow. Ja mislim, ovo pesak, ovo nekad tepih, već šta je ovo? Kako se zove to delovnoc?
To se zove hambok i prelepo je. Da, to ćemo ja i ti da rentujemo. Nećemo danas, ali hoćemo inače. Ima broj za mene. Pa, ne znam. Pa je onaj jučer lik imao 2 metra, ako i on ima, valjda imam i ja. Da. Daj nam gledamo neki tepih, brat, šta je ovo? Wow, prelepo. Ova bi ovdje odvali moje buvanj, bre. Evo je baš epic kadar, gledaj. Palata Gyeong Bong Gong. Nadam se da sam dobro rekao. Napravljena je 1395. Ima preko 500 građevina koje čine zajedno 691.921 metar kvadratni. I to je u stvari mali grad. Moralo se reći u metar, brate. To je u stvari mali grad. Oh shit, ali lijepo, brate. Meni je čomiljena tirkizna boja, ovo mi je brutalno. Znači tamo je sedao neki emperor. Kako se to kaže na srpskom? Vladar. Ovo nisam ni skontao na kroz, kroz. Znači šta bi se desilo kad bi ja utrčao unutra i srušio onu vazu? Brate. Ne bi se nikad više vratio kući, a? Ne bi izašao odavde. Fino su ovako izgledalo dvorište. Da, da. Tako čudo, brate. Ovaj grad kao da je napravljen za mene. Ja sam mislim da će ova palata biti bolja. Damn, bro! Šta, kradeš moju ideju za story, a? Ađu vredno, kradeš moju ideju za story. Lupit ću ti copyright, to je moja ideja. Brate, ne znam zašto ovaj kadar mi se baš sviđa. Baš fancy. A, bi volao da zaplivam, brate. Gde, brate, i ovo za struju ima isti krović, kako cute, brate. Zvanično smo se izgubili, šta je ovo, gde smo? Ostajemo ovdje za ove koje će ti sobu, ja ću ovu. Ja malo se odmorim ispred moje kuće. Ajde. E, to nas svi pitaju tako kad kažemo idemo u Koreju. Zašto u Koreju? Zašto u Koreju? Pa ceo ovaj film vam pokazuje zašto u Koreju. Bravo. Bukvalno. Šta bi ti rekao zašto u Koreju? Toliko ima razlog, ne znam koji je kao glavni razlog, to je fora. Ja mogu kažem. Hrana, ljudi, kultura, jezik, K-pop, K-drame. Hrana još jednom može. Hrana još jednom. Dančan. Sok koji da uzmeš prvo led pa on sipaš sok. Jeftina hrana. Seul. Dosta. Imaju kafić gde mazite u životinje. Sve to što si ti navela, to su i moji razlozi. Kao jedan od glavnih razloga koji tako možda nije očigledan. Izvi. K-beauty. Jedan možda od glavnih razloga zašto sam ja došao baš ovdje. Ako živiš stalno, jedno ti isto nekako dan ti se spoje. Aha. Prvo si godin dana, što ništa nisi uradio. Da. I ja sam nekako najsretniji kada se osjećam kao dijete. A kako se deca osjećaju tako, naš, onda je sve im je naš, wow, šta je ovo, šta je ono, razumeš. Kad se šetaš s decom, kad tako naš, onda on njima je šta je drvo, šta je mjesec, ništa ne znaju, razumeš, sve im je zanimljivo. Da, da. I Koreja je to. Šta je ovo, šta je ono, kako se ovo čita, sve mi je novo. Jučerašnji dan mi je trajao ko 7 dana. Šta smo sve jučer radili? Produžujem život, inako jako sam radoznao i hrana. I hrana. I hrana, i hrana, i hrana. I hrana. I sokovi i hrana. I još jedan sokovi. A još dva soka. Još dva soka, ajde, sa ledom. I imam 4 hrane. Ali ne možda toga se dovoljiti, zatvoren taj most. I skontak oca, gdje god odemo u neku zemlju, kad su mi tamo bude savršeno vrijeme. Da, da, da. Znači danas on lijepo duva vetar, sija yes. Sunce. Molim vas, skinite patike. A easy to dirty. Nice, imam moj broj. Nice. Pisao da budemo tihi. Znam zašto. Koje žene? Jako je lijepo ovdje, ne znam šta je ovaj deo. Izdeo kao neko njihovo odmaralište, znači... Čitavnica neka. Čitavnica, da. Sad sam ponao laptop, malo montiram klik. Ali skontao sam da je ovo sve na kineskom su slova. Pa ne znam zašto, iskreno. Ne znam u istoriji, očigledno. Kao lažemo se u vrijeme, ovo bila Kina, nije bila Koreje. To mi spavio na ovome, to bi tako trip. Wow. Ajde ti pijemo čajić. I trešamo emperora. Brate, gde se mi gucu nalazi u NS? Puh, wow, baš je dobro pogled tamo. Wow, ali moćno, brate. Tako je dobro. Nije baš čunaš. Šta kažeš? Jako lijepa, brat. Znate, zadnji put sam uliko stepenica video u Herceg-Novom. Ovo je tebi visoko, aj probaj da izađeš. Bez saginjenja. Bra. Vas izdas.
Kako su oni bili tako niski, Dario? Pule. Ovo ima i Sava Samanović, tako da. Znači, ubit će se, brate. Znači, njima ovako prej su izgledale prodavnice. Da, vidi stare cigarete. Damn, bro. Vidi ovo. Tu se šišali? Da. Nemar da su napravili ovo po GTA San Andreasu. Gle, imaš da biraš pet frizura, god. Gle. Šta biš da su oni govorili, I like a cut G. Ma da, tu je nastavljena meme, ono. Oh, we gotta go bald. Ovo je metal. Kako čudan bajs, bro. A, ovo bi se vesće svidjela ljudi. Veske, ovo je za tebe kadar. Gle, taj gramofon čoveči, ventilator. Ne mi čudo da sam vidio ovakav ventilator u žedniku. Ne znam zašto, ali imamo se da je ovo njihova verzija viteza koje. Okej, znaš što je freaky, što si samo malo manje od njega. A nije, gle, lik je buff, ono na steroidima, brate. Sad smo u Narodnom muzeju. Wow. Mi došli iz Beča, brate, nazad, na Mozarta. Plaši me, brate. Oh my god. Brat je jako creepy. Sam se tako upašio. Znaš što je jako realističan izgled kada je ljut lik. Nice, brat. Baš je cool. Da. Cajica. Aha, ovaj kovčeg. Kovčeg je ovako moćan. Da. Brat je vesel, onako šaren, brat. Magnet mami i ostatku familije. Baš cute. Jako je lijep. Če nikad ne nosim narku i celek. Možda sad krenem. Nice. Lijepo ti stoji. Dobro stoji. Lijepo ti stoji imaš. Kako se ovo čita? Always, uvek, uvek tu za tebe. Medeni mesec, ljubav, za uvek. Šta bi Marija Šerifović pobijela na Euroviziji da su oni učestvovali? Šteta kad su u Aziji. A ovo su pare kuće, by the way. Jako je brzno to što njima kao ono dvorište kao deo kuće, ne znam da vam objasnim. Njima je dvorište okruženo sa četiri strane kuće. Kuće, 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 tu imaš kao veliki ulaz kao kapiju. I onda uđeš tu se bliješ, tu ideš ono. Squid Games, tako to. Sljedeća stanica, tower. Grije se. Wow, da. Ali je dobro, brate, na dupe. Moje guze se tako dobro se sada. Kako je dobro, boc. Ja. Ja ne želim da ustanem odavde. Exit 2. Jer uga ida. Trekiru uga. Sorry. Gledaj u pod, gledaj u pod. Došli smo do samog cilja, do vrha centra Seula. 3, 4, sad. To je mnogo bolje što sam mislio. Ja ovdje sutra dolazim do ručka. Ja želim ovdje budem svaki dan. Oh my god. Kakve su ovo boje, Dario, prelepe. Pogledaj ti koliko ovo lepo. Kakve su to boje? Kako je grad plavo odjednom? Kako je plavo, rozi, brat. Kako je plavo? Ne znam, brat. Kako je nekako kremasto i fino. Damn. Avalski toren na aparatima. Ti ova ulica je savršeno lepa, brat, gledaj. Boga mi uzbrda, znači ima crkljamo za vrha gocu. Yes. Nisam zadihao uopšte. Skroz je okej. Okay. Gledaj drugi pogled gocu. Wow. Gledaj preko puta. Wow. Prošla si ispred misl, to nisi mi dala kis. A evo da je zabranjeno ljubljenje od brzo. Wow. Može goća, ali koji nam je datum svadbe? Sjeća. A daj današnji, ovo je nam je medeni mjesec. Ajde, može. 10.10.22. Ovo je najunikatnija ideja ikada gleda. Da. Ovo nema ključ. Jednom staviš, to je to. To je to, nema ključ. Gle šta ima ovih rđavih i starih. Pa stavi kod tih starih, ti su uspeli. Nema šanse, goca su u glavi. Evo ispod, imaš skroz, skroz ispod. Napravite mjesta za našu ljubav. Nema mjesta. Palilo se nešto. Svijetli srce.
Pravo ostvarenje sna. To što smo sebi zacrtali, to smo i uradili. Sačekali smo noć na ovoj kuli, obuzeti predivnim emocijama, odlučili smo da još uvijek nije vrijeme da se vratimo u Srbiju. A baš mi deluje da Koreji fali jedan duo kao što smo Goca i ja.